Nenad Aleksić Ša skočio je na Boru Santanu u jeku njegove brutalne svađe sa Milicom Kemez, jer je tokom haosa udario sasvim slučajno nogu Tarasimov. Obezbeđenje je odmah uletelo u Belu kuću i bilo u pripravnosti da ne bi došlo do fizičkog okršaja. Šutnuo si joj nogu, šutnuo si je bre, rekao je reper. Izvini, evo kažem ti, izvini, poručuje Bora Santana. Kad se smiriš, doći ćeš kod mene, izjavio je Ša.